dobro. Sigurno da je ova utakmica protiv Inđije možda i najvažnija za nas u dosadašnjem delu prvenstva. Mi smo protiv Partizana u obe utakmice pokazali da možemo da se nadigramo s jednom od najboljih ekipa u našoj zemlji i da smo nezasluženo na tako niskoj poziciji na tabeli. To treba samo da nam bude motiv da u preostalom delu prvenstva da krene ka boljem. Naravno, mislim da je utakmica protiv Inđije presudna i da sve osim pobede bi za nas bio neuspeh. Ja mislim da je to manjak sreće. Jednostavno, igramo na svakoj utakmici smo jako dobri, ako ne bolji, onda jednako kao protivnik dobro igramo, ali manjak sreće po nas. Pa tačno, ja mislim da je nezasluženo da smo na ovako niskoj poziciji, imamo 7 vodova, ali šta je tu, to je fudbal. Probamo sad u nedelju da pobedimo i mislim da će sve krenuti bolje posle ove utakmice. Kao što ste rekli, nema šta, samo malo više sreće da imamo i nadamo se u nedelju da ćemo pobediti.